Dobar dan svima, evo nas ponovo u pčelinjaku, danas je 27. maj. Ja nisam bio jedno vreme ovdje zato što bio sam službeno odsutan. Kako što možda vidite, sad pokazat ću vam i kasnije, stavio sam 3 nastavka na ovu košnicu, ali nije ništa bilo u tom trećem nastavku. Morao sam tako baš zbog tog službenog puta jer nisam bio sam odsutan 5 dana, tako da nisam htio ništa da rizikujem. Evo sad ću da vam pokažem, evo otvorit ćemo košnicu da vidimo da li je bilo nešto unosa. Ovdje baš, čekaj približit ću malo kameru da vidite. Znači ovo je treći nastavak, vidite prvi, drugi, treći. Ubacili smo jednu žuti nastavak od ove žute košnice. Evo možda vidite u trećem nastavku je gužva, ali ajde da vidimo što ima unutra. Već ovako, nadam se da se vidi. Da u trećem nastavku ima nešto. Evo počnemo da ovu dug. Prazni. Kao što sam ih postavio. Ovo je teško da ima nešto. Čekaj su malo nervozni. Probat ću ovaj srednji, da vidimo da li tu ima nešto. Ovdje ovaj, to sam ja prebacio pre 2-3 dana iz donje jer sam htio da oslobodim maticu. Znači zatvoreno Lego sam stavio u gornju. Ja sad vidimo i ovaj treba da bude isto. Nema ništa, sve je prazno. Morat ću ovu košnicu čim bude prošao bagrem da razvojim. Laki nastavak. Da vidimo ovaj. Da vidimo ovaj kakav je. Evo počet ću od drugog s desna. Evo ovdje već pčelice poklapaju. Možda vidite. Pun je meda. Već su krenule sa poklapanjem. Treći nastavak je, ovaj prvi ovdje je isto pun. Ja ću samo polako da to... Ja, možda vidite. Krenuo je sa poklapanjem, što je odlično. Znači 1, 2. Treći ram. Evo isto krenuo sa poklapanjem. Mada ima još legla ovdje. Vidite, ima i legla i počeli su meda poklapati. Četvrti nastavak. Četvrti ram, pardon. Evo, pčelice poklapaju med. Pun je
sa medom. Spremno je poklapanje, što je dobro. Znači, do sada imamo 3 rama meda. Ovaj je pun s medom, da se vidi da se presijava, ali još nije krenulo poklapanje ovdje. Tako je isto i sa ovim. Da. Isto ima meda, ali nema poklapanja. Idemo ovaj prvi, da vidimo kakav je. Pun je meda i krenulo je poklapanje. Dobro, kao što vidite. Znači, 1, 2, 3. Isto pun je meda. Ali još je poklapanje. Isto je meda. Nema poklapanja još uvijek. I ovo isto ima med, ali nema poklapanja. Vratit ću se ovo kao što je bilo, ovako. Ovo će biti dobar. Znači što smo rekli, imamo 1, 2, 3, 4. 4 i ovaj će da bude 4, 5 rama za sad imamo sigurno. Ja ne bi mnogo više ovdje, već sam ih nervozio dosta. Ostavit ću ih do nedelje, danas je petak. I doći ću ponovno u nedelju i vidjet ćemo tada šta je tako. Evo, samo da zatvorimo košnicu. Nećemo više ništa smetiti ovdje. Hvala vam na pažnji i vidimo se za 2 do 3 dana. Evo, dragi prijatelji, to bi bilo to za danas od mene. Kao što vidite, ovo je stvarno dobra košnica, jaka. Strašno mi je žao što nisam uspio i ovu žutu da, tako kažem, da održim u životu. Ali kao što ste vidjeli, znači u drugom nastavku ima za sada otprilike 4 rama sigurnih meda. E sad za dalje vidjet ćemo, ja se nadam da će one barem još neke da počnu da poklapaju. Pa barem jedna tu do 5-6 rama, što bi bilo nekih možda 10 kg meda i ja sam, pravo da vam kažem, prezadovoljan. Ako bude toliko, ako bude i ovoliko sad koliko ima, znači ova 3-4 rama, ja sam prezadovoljan. Sve preko toga je za mene premija i eto, to je to. Čim prođe ova bagremova paša, krenut ćemo sa razvrjavanjem ove košnice. Ja ću tada, ja sam kući već, u stvari naručio sam, stigli su mi Ferrarove košnice, 4 komada, tako da ću da gledam barem 1, 2, 3 ove godine da kažem tako, osposobim i da ih tamo negdje u augustu pripremim za zimu. Toliko od mene danas. Hvala vam najljepše, hvala što me pratite. Ako me još uvijek ne pratite, zapratite moj kanal. Hvala još jednom na gledanju i vidimo se za par dana. Pozdrav!